Hajde Boru, neka obak te ovo miđe, kaj nisi sajlo kava, te Čala Mariče, ša sti vesti, ta vel polačo tam, ta vel lačo, te slažim pečave, te završi sa, i ta velo vakti. Zdravo! Zdravo, zdravo! Srećo. Neka vel baktalo, kava kaj ti si sajlo. Super je. Neke sa sreće. Neke sa sreće. Dobro baktalo, dobro da se ti pe. Da vi mi za to, i tu će ti i upeće čavese. Da bom i sada ja se so maj si. I sada devla. Daj Bože, sve najbolje da vam. Loči pon desi tu kiša. Hvala, da bome, kiša ovo. Ti ripe, ja mi iđe, bome. Ja mogu, ja te vas ovo nešto, kaj im život. Nije ovo spaso. Pazi, pazi, tu pazi. Možda mrzogor je mano še. Ali da si kada. Ko? Veru. Veru? Ali ja ne kada si kada, kada sam majte. A kada nam ovo najde koja godi. Ko, Peru? Peru. Ma sam Peru. Kad je bio ono, nekad je bio u zadnji ovih 10 godina, pre 20 godina. Da, onda je bio domaćić. On kad ti kaže da to je ti jami. A da. Ja kad ne se vusi... Kad je mađe se na kava snimak da ili mađe ti. A? Kava snimak. Važi bre. Kako? Tomo. Co snimak? Pa kava, onda aparati si. Važi bre. Ne, ne, ne. Sad kaj gdje tu? Gdje tu? Gdje kartice, jel? Tu meni ne kartice, vi ima tako. Nikao kad najma. Hajde, kao su biće baktalo, sada želim tebi uspeha, da se tvoje želje ispune u najbolje. Hvala ti kad si, hajde nekao tu biće baktalo, so iz Sajlo Bojane, i tebi želim što preda završi svoje. Miki, želim i tebi uspeha, i dalje uspeha, i bolje, i bolje. Iz ove kuće da ide, da se veselite, sonisti zajedno. I onaj tamo, i onaj tamo, vidi ga, onaj tamo. Da, da, a Marođa mu to nekao sa stove, sto, te, a veli, i lijesko redno, sto maj sik te završi lepoći, se veselije me kada jeste, te ha, te pija, i što pre, ozorane, ake vosi, domaćino, kao lebi jas, te ljupele se čavinče, sa, evo ga je naša aca, da Bog i njemu što pre, se vrati, želim tebi uspeha.